krojili Vladimir Putin nove granice na Balkanu. Da li Republika Srpska ima pravo da traži stolicu u Ujedinjenim nacijama ukoliko Kosovo postane član te najvažnije svetske organizacije? Da li bosansko-hercegovački entiteti imaju pravo na odcepljenje? Da li je visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu okupacioni upravnik ili čuvar dejtonskog sporazuma? Da li bošnjačka elita želi da i Sarajeva vlada Bosnom i Hercegovinom? Imaju li Beograd i Zagreb nacionalističke aspiracije prema Bosni i Hercegovini? Postoji li Putinova mapa Balkana i da li će ruski ministar inostrnih poslova Sergij Lavrov prilikom posete Banja Luci podržati Milorada Dodika u njegovoj nameri da osamostali Republiku Srpsku? Da li je Bosna i Hercegovina postojala pre Republike Srpske, kao i o tome da li bi Vojvodina pre Republike Srpske imala pravo da traži isti status kao Kosovo. Na pitanje Omera Karabega, predsednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će ukoliko Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, to isto tražiti i Republika Srpska. On tvrdi da se pitanje Kosova ne može odvojiti od pitanja Republike Srpske. Kako gledate na taj Dodikov stav? Dragomir Anđelković odgovara: Dodikov stav je potpuno legitiman. Albanci su bili nacionalna manjina u Jugoslaviji, a sada su i u Srbiji nacionalna manjina. S druge strane, srpski narod je imao konstitutivni položaj i u Jugoslaviji i u Bosni i Hercegovini. Republika Srpska proizilazi iz takvog karaktera srpskog naroda. Prema tome, ako Albanci na Kosovo i Metohiji nadam se, ne na celoj teritoriji, eventualno i dobiju mogućnost da konstituišu svoju državu i uđu u ujedinjene nacije, legitimno je pravo Republike Srpske da pokrene tako pitanje. Da li će ga pokrenuti ili ne, to je druga stvar, ali mislim da i te kako ima na to pravo. Nerzuk Ćurak tvrdi, malo sam umoran od ljudi koji su sebi dali pravo da o Bosni i Hercegovini govore na način koji negira njen ustav. Naime, opšte je poznata činjenica je da su bosansko-hercegovački entiteti, pa tako i Republika Srpska zajednice konstitutivnih naroda. Republika Srpska nije samo srpski entitet, Po odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Federacija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska su entiteti u kojima su svi narodi konstitutivni. Svođenje jednog entiteta na prostor samo jedne nacionalne zajednice je kršenje Bosansko-hercegovačkog ustava. Ja sam rođen iz tog dela Bosne i Hercegovine, moja kuća je tamo i ja kao i mnogi drugi građani čija je to domovina ni na koji način Ne možemo pristati na simplificirane i neutemeljene komparacije Republike Srpske sa Kosovom. Podsjetio bih da je na Dodikove izjave o pravu Republike Srpske na nezavisnost međunarodna zajednica preko ureda visokog predstavnika ambasade Sjedinjenih američkih država i drugih članica kontakt grupe, pa čak i Rusije, davala saopštenja da su entiteti unutrašnja struktura nezavisne, suverene međunarodno priznate države i da mogu egzistirati samo i samo kao deo Bosne i Hercegovine. Dragomin Aranđelković tvrdi, znate i dok je postojala Austro-Ugrska, njeni zvaničici i deo međunarodne zajednice koji je bio naklonjen stalno su ponavljali da ne postoji egzistencija delova Austro-Ugrske van te tvorevine, a ona je za mnoge narode bila tamnica i vrlo brzo se pokazalo da ne stoji na čvrstim temeljima, već na kristalnim nogama. Nema budućnost država koju ne želi veliki deo njenih građana i naroda i koji je doživljavaju opresivno. Pogledajte Dejtonski sporazum kojim je okončan strašni rat. Umesto da to bude uistinu sporazum, temelj budućnosti pokazalo se da je to samo pauza za nastavak realizacije Sarajevskih hegemonističkih ciljeva mirnodopskim sredstvima, uz pomoć jednog dela međunarodne zajednice otpočele promena Dejtonskog sporazuma i otimanja ulašćenja entitetima, pre svega Republici Srpskoj, koja se sa tim nije slagala. Znači, nije se tu radilo ni o kakvo mirovno sporazumu, već o tome da ono zašto se Sarajevska elita borila tokom rata bude Srbima pa i Hrvatima nametnuto na drugi način, Ustav Bosne i Hercegovine, odnosno aneks Dejtonskog sporazuma, ne predviđa mnoga tela koja sada postoje, od suda do tužilaštva Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik se ponaša kao okupacijni upravnik, podsjećena Benjamina Kalaja, austro-ugarskog upravnika Bosne i Hercegovine, na nekakvog guvernera koji misli da se nalazi u koloni gde može da radi šta hoće, a kada se neko ponaša na kolonijela način, onda se kod velikog dela građana javlja frustracija i, naravno, strah da je sve to u funkciji bošnjačke hegemonije. Međunarodna zajednica i Sarajevo samo žele da uspostave neku vrstu novo otomanskog poretka u kome bi Srbi i Hrvati bili raja u modernom smislu. Nerzuk Ćurak tvrdi Ove istorijske reminiscence učitavanje prethodne istorije u današnje vreme redukovanje uloge međunarodne zajednice na afirmaciju bošničke hegemonije potpuno su iracionalne imaginacije i ne znam kome su uopšte potrebne. Visoki predstavnik je ovde radio i radi ono što je njegov mandat da čuva i razvija Bosnu i Hercegovinu unutar njene nove unutrašnje konstitucije. Meni je zaista iracionalno tražiti da Bosna i Hercegovina bude jedina zemlja na svetu koja se ne menja. Sve druge zemlje su se tokom svog istorijskog razvoja menjale. Samo Bosna i Hercegovina mora ostati zarobljena unutar Frankeštajnske konstitucije. Kakav je njen dejtonski okvir? Bosna i Hercegovina je država svih ljudi koji u njoj žive. Optuživati za hegemoniju ovu jadnu državu koja je najdencentralizanija država modernog sveta, prepoznavati u njoj koncept hegemonije, iako je ona po svim politikološkim argumentima najudaljenije od takve mogućnosti. To je naprosto ignorisanje stvarnosti. Dragomir Anđelković tvrdi, gospodin Čurak pominje hegemoniju, pa hegemonija još ne postoji, ali bila je evidentna namera bošnjačke političke elite da je tokom rata uspostavi i da posle rata modifikacijama dejtovskog sporazuma dođe do tog cilja. A to znači da se Sarajeva upravlja Bosnom i Hercegovinom uz majorizaciju i potpunu marginalizaciju Srba i Hrvata. Viskovki predstavnik je mnogim svojim merama išao ka tome. Pomenuo bih samo otimanje vojske i službe bezbednosti. Naravno da se država može menjati. Ustav nije bogom dan, ali se mora menjati na legitiman način. A to u Bosni i Hercegovini podrazumeva da za to mora postojati i saglasno Srba. Ali ne tako što se jedan narod ili dva naroda preglasavaju, kao što se radi u Ustavnom sudu gde bošnjaci uz pomoć međunarodnih predstavnika preglasavaju dva druga naroda i nešto im nameću. Ne može se to raditi tako da se proganjuju političari, kao što je to svojevremeno bilo sa političarima Republike Srpske koji nisu hteli da prihvate centralizaciju. To je kao kad vam mafija baci bombu na kuću pa vi morate da platite reket. Da li Bosna i Hercegovina treba biti centralizovana ili njeni entiteti i narodi treba da se raziđu, o tome oni sami treba da odluče i niko sa strane nema pravo da vrši mirnođobsku agresiju i da im nešto silom nameće, a baš to se dešava u Bosni i Hercegovini. Nerzuk Ćurak tvrdi: "Ovo su opšta mesta nacionalističkog diskursa. Očigledno gospodin Anđelkoviću da smo i vi i ja na pozicijama oko kojih je teško postići bilo kakav konsenzus. Ja sam uvek za to da se razgovara argumentovano, ali nažalost, ovo što slušam su floskule koje apsolutno ignorišu stvarnost i koje su negacija istine. Ali šta ćemo? Živimo u vremenu koje, nažalost, ide na ruku kolegijan Đelkoviću i tipu njegovog diskursa. Živimo u doba post istine i negacije stvarnosti. Bio bih zaista poražen da su u ovom vremenu nemoguće multietničke države, jer bi to bio poraz ideje Ujedinjene Evrope. Triumf starog sveta, obnova rigidnih geopolitika, triumf krvi i tla, ali čovek mora da se nada da najgore retrograde snage neće uspeti da ponovo zavladaju svetom. Bosna i Hercegovina je jedan od testova, ova zemlja naprosto mora obstati i bilo bi krajnje vreme da svet uvidi da se zemlja, koja je uspela da preživi najbrutalnije udare, ne može uništiti. Mora se uložiti sva moguća energija u izgradnju države koja će biti najbolji dom za sve njene ljude, a ne da se ljudi u Bosni i Hercegovini bezočno truju nacionalističkim destruktivnim narativima od čega korist imaju samo umnožene nacionalističke birokratije koje proizvodnjom straha ostoje na vlasti. Putinov plan Omer Karabek tvrdi, kada govorimo o novim granicama tabloidi u Srbiji u poslednje vreme spekulišu o tome da postoji Putinov plan o prekrajanju granica Balkana i da ruska diplomatija iza kulisa vodi razgovor o tom planu. Po tom navodom Putinovom planu trebalo bi da Srbija dobije sever Kosova, a Albanci manji deo Preševske doline. Bosna i Hercegovina bi bila podeljena tako što bi Srbiji pripala Republika Srpska, Hrvatskoj i takozvana Herceg Bosna, dok bi se od ostatka Bosne i Hercegovine formirala mini bošnjačka država. Gospodina Đelkoviću, po vašim saznanjima koliko ima istine u tim spekulacijama? Stav Rusije je da podržava autentične dogovore balkanskih naroda i u tome da se ona razlika od zapadnih sila. Rusija nikome ništa ne nameće. Dragomir Anđelković tvrdi, po mojim saznanjima u tim spekulacijama nema istine. Stav Rusije je da podržava autentične dogovore balkanskih naroda i u tome se ona razlikuje od zapadnih sila. Rusija nikome ništa ne nameće. Pušta balkanske narode da se sami dogovore. Ja mislim da Rusija nema nikakav tajni plan. Nisam siguran da je Rusija u ovom momentu raspoložena za bilo kakvu veću promenu. Verovatno je cilj Moskve da sačeka neke nove geopolitičke okolnosti. U krajnjoj liniji za Rusiju, kao i za sve velike sile, Balkan je sekundaran. Oni imaju druge prioritete. Od tih prioriteta zavisiće će šta će biti sa Balkanom, ali bih se nadovezao na ono što je gospodin Ćurak rekao. Moram da kažem da je njegov pristup u marketinčkom smislu fantastičan. Preko kvazi građanske priče, on nameće ono što je bio bošnački ratni cilj, a to je centralizacija Bosne i Hercegovine. To se ne kaže otvoreno, već se priča o građanskim vrednostima i državnoj zajednici koja treba da je posvećena svima onima koji u njoj žive, a zapravo se nudi ono zašto se Sarajevo borilo tokom rata u Bosni i Hercegovini. Nametanje centralizacije i nametanje obaveze Srbima da slušaju ono što im se naređuje iz Sarajeva. Omer Karabek tvrdi, vi kažete da Rusija prihvata situaciju kakva jeste i da se ne meša u poslove balkanskih zemalja, međutim, Ovih dana sam pročitao u večernjim novostima, koje nisu tabloidi, koje imaju dobre izvore, da je Moskva spremna da podrži Republiku Srpsku nameri da otvori pitanje svog osamostaljenja u kontekstu pregovora o konačnom rešenju kosovskog pitanja. Prema pisanju tog lista, tu poruku će ruski šef diplomatije Sergij Lavrov preneti Miloradu Dodiku, kada bude posetio Banja Luku. Dragomir Đelković tvrdi... Ruski stav je da Republika Srpska ima pravo na samoopredeljenje, a samoopredeljenje ne mora da znači i razdruživanje. To je pravo Republike Srpske da odlučuje od svojoj sudbini. Možda je njen interes da bude deo bosansko-hercegovačke zajednice, ali niko sa strane nema pravo da Republici Srpsko i njenim građanima određuje šta je njihov interes. Rusija to podrazumeva kada govori o pravu na samo Republike Srpske. Mislim da je Rusija na poziciji revitalizacije izvornog Dejtona. Znamo o čemu su se tri naroda, odnosno dva entiteta, dogovorili 1995. godine i to treba i da se poštoje. Međutim, taj dogovor je postepeno razaran. Otimana su ovlašćenja Republici Srpskoj i ovo što sada imamo nije rezultat tog dogovora. To je rezultat nasilja. Moskva verovatno misli na suprotstavljanje tom nasilju i toj samovolji. Omer Karabek tvrdi, gospodine Ćurak, mislite li da ima istinu spekulacijama o Putinovom planu o novim granicama na Balkanu? Nerzuk Ćurak odgovara, iz odgovornosti prema svom poslu ne mogu da se bavim na klapanjima tabloida. To što tabloidi pišu ne želim da komentarišem. A što se tiče nekih manje ili više relevantnih izvora koji nisu tabloide naravi, oni su u funkciji spina. U funkciji proizvodnje uslova za legitimisanje nove stvarnosti generalo zvanična ruska politika podržava suverenitet i teritorijalni integritet Daytonske Bosne i Hercegovine žalostno međutim što Rusija iz svojih pragmatičnih razloga u utakmici sa zapadom ne želi da podrži jaču integraciju Bosne i Hercegovine od koje bi svi građani imali koristi inače šta znači priča o izvornom Daytonu da li to znači da on važi za sva vremena To bi značilo trajnu frustraciju i trajni grč za ljude koji živu u Bosni i Hercegovini. Da li Bosni i Hercegovina treba trajno da ostane zemlja preko koja će se prelamati nacionalistički interesi susednih zemalja? Gospodin Anđelković zagovara da niko ne treba drugom da govori kako će rešiti svoje unutrašnje odnose, a on koji živi u drugoj državi uporno govori o tome šta bi trebalo uraditi u Bosni i Hercegovini. Naravno da možemo sve komentarisati, davati ideje i kritikovati, ali nema smisla da su debate ide sa argumentacijom ad hominem i da se sagovornik u nešto učitava. Gospodin Anđelković mene učitava u nešto samo zato što se ja tako zovem. Moje javno delovanje svedoči o kritici svih nacionalizama i bošnjačkog i srpskog i hrvatskog, ali je prokleto orientalno ime dovoljno da se iz njega ih čitavaju nekakve moje navodne namere. To je odvratno i molim vas da ne nastupate sa takvom argumentacijom. Ja se samo zalažem da priča o promeni granica prestane, da se ljudi ne zatvaraju u etničke torove, da se sa tim završi i da se krene u izgradnju najboljih mogućih odnosa na Zapadnom Balkanu. Dragomir Andjelković tvrdi Gospodin Ćurak vrlo vešto manipuliši i menja teze. Meni je sve jedno da li se on zove Nerzuk Ćurak ili Čedomir Jovanović ili Nataša Kandić, Meni je bitno kakve stavove neko zagovara, a oni zagovaraju slične stavove. To su stavovi sarajevske hegemonije, to su stavovi koji se zalažu da neko sebi uzme pravo da odlučuje u ime Srbi i Hrvata. Da li će se to zvati građanska država ili veliko bošnički projekat, nebitno je. Bitno je suština, da se negira ono što je temelj Dejtona, a to je ravnopravnost tri naroda. Već i ovo što je gospodin Ćurak rekao svedoči o tome. Rekao je da bi bilo dobro da Rusija pokaže spremnost da podrži integraciju Bosne i Hercegovine. Zašto bi neko sa strane nametao građanima Bosne i Hercegovine da li će oni živjeti u konfederaciji, federaciji ili će se potpuno razići? Najlakše je reći smeta vam moje prezime. Meni ne smeta ničije prezime. Meni smeta namera da se nekome nešto natura, a baš tu situaciju imamo u Bosni i Hercegovini. Srbima je tokom rata, a posle mirodopskim sredstvima, naturana unitarna Bosna i Hercegovina. A Bosna i Hercegovina kao država nije postojala. Ona je bila deo Jugoslovenske federacije. Pre toga je ta oblast bila deo Kraljevine Jugoslavije. Ranije je bila deo Otomanskog carstva, a posle toga Hasburgske imperije. U svakom slučaju, Bosna i Hercegovina je stvorena kao država 1995. godine. To što je neko, 1992. godine nasiljem proglasio nezavisnost, izazvalo je rat. To je rezultiralo mnogim nesrećama u toj zemlji, da bi 1995. godine Bosna i Hercegovina bila konstituisana kao državna zajednica. Republika Srpska koja se pominje kao država potpisala je sve to. Ona je istina dala ovlašćenje saveznoj Republici Jugoslavi, ali se pominje u svim dejtovskim dokumentima Tako da ne možemo da pričamo o Bosni i Hercegovini pre Republike Srpske. Naprosto, Bosna i Hercegovina može da postoji samo kao rezultat dogovora dva entitete i tri naroda i njihove volje da žive zajedno. Kako je nastala Bosna i Hercegovina? Omer Karabek tvrdi, izvinite gospodine Đelkoviću samo da preciziramo, znači vi smatrate da Bosna i Hercegovina nije postojala pre Republike Srpske? Dragomir Anđelković odgovara, ne, Bosna i Hercegovina nije bila država, ona je bila članica Jugoslovenske federacije, samovoljno je proglašena nezavisnost protiv volje jednog naroda i to je dovelo do rata. Bosna i Hercegovina kao zajednica postoji od 1995. godine. Nerzuk Ćurak odgovara, demokratija naravno mora sve da trpi, pa i razgovore radikalnih neistomišljenika, pri čemu sa jedne strane imamo ceo arsenal jeftine političke istorije i negacije stvarnosti. Ova debata pomalo poprima budalast karakter. Ja mogu da ponudim najbolje argumente, ali to ne može prodreti do gospodina Anđelkovića, koji ima apsolutno nepromenjiv stav da je Republika Srpska postojala već u ledeno doba, što ne čudi. Ne znam otkud tolika omraza sprem Bosni i Hercegovine kao zajednice svih ljudi koji u njoj žive, Zašto se proizvodi strah? Zašto se crtaju unutrašnje granice zaslovane na mržnji? Dugotrajne nacionalističke aspiracije Beograda i Zagreba smatraju se legitimnim, a insistiranje na tome da se izgradi razumna, racionalna i efikasna država proglašava se stravičnom opasnošću. To nije Bosna i Hercegovina. To su iracionalnosti koji proizvode netrpeljivost, što je cilj ljudi kao što je gospodin Anđelković pučki život, život bosansko-hercegovačke populacije, bez obzira na nacionalne identitete, toliko je sličan da je jedini cilj ovog insistiranja na velikim razlikama da se podere Bosni i Hercegovina. Dugotrene nacionalističke aspiracije Beograd i Zagreba smatraju se legitimnim, a insistiranje na tome da se izgradi razumna, racionalna i efikasna država proglašava se stravičnom opašnošću. Ja smatram da Bosnu i Hercegovinu treba izgraditi kao hiperdecentralizovanu državu, ako treba kao najdecentralizovaniju državu na svetu, ali da ta decentralizacija bude učinkovita, kako ljudi ne bi živeli u stalnom ekonomskom grču, ali nama se onemogućuje da uopšte o tome razgovaramo. Već se debata o tome proglašava unitarizmom i nacionalizmom i onda čovek dolazi do zaključka da ovde neko smeta i da ga treba negde ćušnuti. Vojvodina i Republika Srpska. Omer Karabek na pitanje u zaključku vratimo se na pitanje iz naslova ovog razgovora da li Republika Srpska ima pravo da ostvari samostalnost i da traži mesto u jedinjenim nacijama ukoliko to mesto dobije Kosovo. Dragomir Andjelković odgovara, Ja smatram da građani Republike Srpske, odnosno vlast koju oni izaberu, imaju pravo da odlučuju da li će povezati status Republike Srpske sa statusom Kosova ili ne i da li će zatražiti mesto u Ujedinjenim nacijama. Mi ovde imamo strah od istine. Da bi neistina triumfovala, da bi manipulacija razmaknula krila, ne sme da se čuje drugo mišljenje. Znači, da bi neko ubedio Srbi i Hrvate da su građanske vrednosti ono Zašto su se bošnjaci 1992 godine puškama borili? Moraju se onemogućiti da iznesu svoje mišljenje. Mora da se učutka zdrav razum. Svaki narod ima pravo na svoje interese, a ne da mu se kaže mi se borimo za građanske vrednosti, a građanske vrednosti su da vi budete raja koje mi iz Sarajeva komandujemo. A upravo to propovedaju lažni zagovornici demokratije u Bosni i Hercegovini. Da sumiram, Republika Srpska ima pravo da odlučuje svoje budućnosti. Kakva će ona biti na građanima je da to kažu? Nerduk Čurak odgovara, ja prvo moram reći, zemljo otvori se i tugo moja. Mislim da je krajnje vreme da prestanemo da Bosnu i Hercegovinu sistemom spojenih posuda povezujemo sa drugim državama i drugim zajednicama. Potpuno je antiustavan bilo kakav pokušaj da se bilo koji entitet na bilo koji način pa tako i referendumom izvede iz Bosne i Hercegovine. Od toga nema ništa i sa takom debatom bi trebalo prestati. A ako se ide u takvu vrstu argumentacije, onda bi se moglo reći i ovo: budući da su Kosovo i Vojvodina bile pokrajina u bivšoj Jugoslaviji, onda bi po toj političkoj logici bilo normalnije Da Vojvodina dobije isti status kao Kosovo, a ne Republika Srpska. Naravno, ja ovo kažem ironično kao poruku nacionalističkoj Srbiji, koja je nažalost u ovom trenutku potpuno prevladala i gurnula na marginu onu drugu emancipatorsku Srbiju. Vreme je da se ona okane takvih pokušaja i pusti Bosni i Hercegovini da sama sa sobom pronalazi svoje zajedničko unutrašnje poreklo.